Dolazak potpredsednice vlade Srbije i ministarke Zorane Mihajlović i kompletnog rukovodstva ovog ministarstva u Novi Pazar početkom ove nedelje veoma je značajan za Novi Pazar i gradski odbor Srpske napredne stranke. Infrastrukturni projekti koji su dogovoreni da će se raditi počev od septembra ove, ali i tokom naredne godine, veliki su podstrek za sve građane Novog Pazara, ali i dokaz da vlada Srbije i predsednik Vučić višestruko vraćaju građanima poverenje koje im je ukazano. Rečeno je na konferenciji za medije gradskog odbora Srpske napredne stranke u Novom Pazaru. Prvi sastanak koji je održan bio je u gradskoj upravi zajedno sa ministrom Ljajićem i saradnicima, pre svega predsednikom gradskog odbora Nikolom Jolovićem, zamenikom gradonačelnika Nebojšom Ravićem i samim gradonačelnikom Nihatom Biševcem, gde su dogovoreni različiti projekti, a mi ćemo pomenuti, to jest ja ću pomenuti samo neke od njih, oni najznačajniji i oni najvredniji. A to su pre svega rekonstrukcija i sanacija puta Novi Pazar-Tutin, koja će početi u septembru ove godine, zatim rekonstrukcija i sanacija puta od Banjske petlje do centra Novog Pazara, a kao što naši građani, odnosno naši gledalci mogu da vide, jedan deo te rekonstrukcije već je počeo da se radi samim obnavljanjem onog mosta na ulazu u Novi Pazar. Zatim dogovoreni su projekti i rekonstrukcije i sanacije kompletne ulice generala Živkovića, kao i nastavak rada na obilaznici oko Novog Pazara, koji je od izuzetnog značaja i verujem da je to nešto što je sigurno prioritet i ovog grada i ove i države. I na kraju imamo još i put Novi Pazar-Sjenica, koji je takođe dogovoren da se radi, revitalizuje i uradi rekonstrukcija i potpuna sanacija, što mi najbolje ovde sa ovog kraja znamo koliko nam je bilo teško da stignemo i do Sjenice i do Novog Pazara, odnosno Tutina. Na konferenciji za medije novopazarskih naprednjaka bilo je reči o poseti potpredsednice vlade gradskom odboru i razgovoru sa njom i saradnicima. Drugi deo posete Zorane Mihajlović i saradnika njenih odnosio se na posetu gradskom odboru Srpske napredne stranke, gde je ona, naravno, ne treba da napominjem da je srdačno dočekana, ali svakako je bilo dosta dobrih razgovora, dosta dobrih predloga. Članovi gradskog odbora su imali prilike da se neposredno susretnu sa njom, sa njenim saradnicima i da sve ono što ih zanima i što ih interesuje pitaju, predlože i na kraju neki projekti, neki predlozi će biti usvojeni, a ova njena poseta gradskom odboru ima i veliki značaj za sam gradski odbor, jer pokazuje da vlada jedinstvo u Srpskoj naprednoj stranci, da je jedna politika i ideja koju sprovodi predsednik Aleksandar Vučić, ono što nas pokreće i motiviše da nastavimo ovu borbu za bolje svih građana kako Novog Pazara, tako i Srbije. Na kraju preskonferencije zaključeno je da su infrastrukturni projekti koji su dogovoreni tokom posete ministarke Mihajlović Novom Pazaru veliki podstrek za sve građane ovog grada, ali dokaz da vlada Srbije i predsednik Aleksandar Vučić višestruko vraćaju građanima za poverenje koje im je ukazano, kao i da to znači bolju budućnost za sve.